Koliko u ovom sukobu jedna i druga strana, Rusija i Zapad, prikrivaju svoje mogućnosti kada su ove inovativne stvari u pitanju? Rusija prikriva mnogo više nego Zapad, zato što Zapad ima opet drugu taktiku. Oni to zovu show-off technique. Znači, oni vole da pokažu kolika im je moć, kolika im je snaga. Naravno, i oni prikrivaju, ne pokazuju ni oni 100% moć. A kod Rusa je to mnogo drugačije, kao i kod Kineza. Znači, vi ne možete da vidite, u mnogim situacijama delovalo je barem da su Rusi nešto izgubili, a zapravo oni nisu pokazali ni desetinu svoje snage u tom trenutku, zato što smatraju da to nije potrebno, jer mnogo je teže protivničkoj strani i da vas špionira i da vam našteti ako ne zna prave informacije i ako ne zna pravu sliku stvari.